Predstava Ljubavno pismo igra se od 1994. godine, ali i danas budi veliko interesovanje publike, pa je tako bilo i u muzičkoj školi u Boru. U skoro tročasovnoj, komičnoj, beskrajno zabavnoj i opuštajućoj atmosferi uživali su i glumci, od kojih neki ovu predstavu igraju više od dve decenije. Ova predstava dosta po nekoj atmosferi liči na Radovana Trećeg, recimo. Mi ovo igramo 23 godine. I ovu predstavu publika strašno voli, mi više nam, što kaže, izlazi na uši, ali i mi volimo da igramo puno i mi smo kao jedna porodica zapravo kad nešto radite 23 godine. Tako da ona je stalno aktuelna jer se radi o ljubavi i komedija je onako do daske. Ona jednostavno, ne znamo u čemu je njena tajna, možda u svemu pomalo i u tom duhovitom tekstu i u dobro skrojenoj ekipi, u režiji Branka Kičića, u tim glumačkim nekim kreacijama, ali publika, verujte, to je uvek krcato, to je uvek smeh, na kraju je aplauz kao na nekom rock koncertu, eto, tako da mi nemamo prava da je ne igramo dalje. Komedija o mentalitetu, porodici, komšijama i svim onim običnim stvarima koje čine život izvedena je nekoliko stotina puta, ali uglavnom na daskama ateljeja 212. Bor ima vrlo jednu specijalnu priliku. Mi smo ovo uglavnom igrali u Beogradu. Ako se dobro sećam, jednom smo gostovali u Nišu, jednom u Somboru. I mi sa ateljeove scene nismo tako lako izlazili. Očigledno da Bor ima veliku privilegiju kad je nas poslao ovde i divno je što je to stalo i na vašu scenu koja nije prostrana i nije velika, ali uspeli smo da se smestimo i mislim da će se publika veoma zabavljati. Ovo je, znate, jedna od onih komedija iz šinjela Zorana Radmilovića, odnosno iz njegovog načina, iz ateljeovog načina tretiranja komedije sa velikim slobodama koje mi nikada nismo zloupotrebili. Predstava Ljubavno pismo, koja na početku nije mnogo obećavala i o kojoj su i kritičari malo govorili, svidela se publici jer osim što uvek popuni sva mesta u pozorišnoj sali, ona traje već više od dve decenije, a po svemu sudeći, trajaće i u buduće, jer zdrav humor je ono što ne jenjava.